Tanja Papić. Evo, lični mi smo. Možemo to... Neka mačka, riba nova. Možemo čerka. Ne smo čao. Saki, gde si, bebice? Stani. Smem da poljubim omiljenog novina. Ja rekao gde usta. Aj malo je ovde kameni. A da skineš te naočare da zavadim. Ljudi jeste dobri. Odlični. Stari 20 godina. To ti priča. Ti si... Mrtajte se. Hoćemo izjavu, Džoksi? Ajmo, ajde. Može. Džoksi, big finale večeras. Dakle, bit će žestoko i nadaš li se pobedi? Pa vidi, ne nadam se, iskreno. Ja sam pobednicu imao prošle godine i užasno sam zadovoljan. Ali negde, ako se ja pitam, voleo bih da mi Julija i Nikolina odu što je dalje moguće. A pošto znate svi da sam ja negde za Makedoniju emotivno zakačen iz hiljadu i jednog razloga, bez obzira na to što mi se ove godine takav užas upravo u toj zemlji koju volim najviše na svetu desio, nekako bih voleo da... Da vidim među prva četiri Nikolinu, Andrijanu i Mikija. Ja govorim sad, to su nekakve intimne stvari. Strašno se radujem što Hrvatska prvi put glasa. Mislim da imaju dve ozbiljne dive, Betu Sudar i Nikolinu Perković, koja nam je donela Dalmaciju i sve vreme je donosila cele ove godine. Narodnjaka ima dosta dobrih, kvalitetnih, međutim, odmah da vam kažem, meni je Šejla Zonić, ako pričamo o ženama, nešto što mi je neprikosnoveno kad su narodnjaci u pitanju. I nju bih takođe voleo da vidim među prva četiri. Baš sam čekao da li ćeš nju pomenuti, s obzirom na to da ste pričalo dosta poslednjih dana da je ona favorit. Ma, nije to stvar ko je favorit, ko nije favorit. Možda se desi da pobedi neko na koga niko ne računa. Da, da, da. Jer ovo je glasanje publike. Jasne. Ili ti čujte glasovanje, moramo biti politički korektni prema ljudima iz Kroacije, ne? Ali je poenta u tome da ne možeš pred kvalitetom da začutiš. Tačno. A šta je sa Slavicom od prošle godine? Dok Slavica, je stigla, nekako mi se čini da je malo povukla se onako sa... Ne, Slavica užasno radi u dijaspori. Slavica je neko koji je krenula ozbiljnim pop putem, sprema se za Slavjanski bazar, uradila je duetsku pesmu, ja se nadam od sledeće sezone da će moći da dođe sa tom duetskom pesmom sa svojim kolegom iz Makedonije da to ovde otpevaju, da prikažu. Užasno seriozna i vredna devojka i mislim da je ona negde pri kraju medicinskog fakulteta kojeg studira u Bugarskoj, u Sofiji. Ali je ona neko ko još uvek ozbiljno radi na doškolovavanju svoga glasa. Ona je stvarno biser. Ja sam nju tako doživeo. Ona nije halabuka, ona nije na prvu loptu. Ona je vredna i postupna. Mislim da je ona neko ko će trajati. Da. Očekivao da će da pobedi Slavica prošle godine? Imao sam samo strahovitu želju jer sam prepoznao da je odličan pevač, a sad da sam očekivao, iskreno, ne. Molim te, samo mi reci, ko je ova lepotica pored tebe? Dakle, svi su se to onako okrenuli i osvrnuli i komentarišu. U pitanju je Vera Mešterović, bivša Miss Makedonije, aha, žena koja je ozbiljan PR kada je Makedonija u pitanju i koja je moj menadžer za Makedoniju. Vera je neko ko mi je bio... najveći brat pored Adnana Džaferovskog i Zoki Arija u onoj situaciji kada mi se taj užas desio. I pošto je Vera neko ko je milion puta želeo da dođe ovde da vidi kako to izgleda, sam rekao, pakuj se, hotel te čeka, tvoje da dođeš ovde i da vidiš kako to izgleda što zovemo grand finale. Ovo kad budu vidjeli, mnogi muškarci imaju da ti zavide, samo da ti kažem. Znači, pa da ti kažem jednu stvar. Stalo neke dobre ribe u tvom društvu. Muškarci treba da zavide, ali ono što je najvažnije, taj uzak krug mojih prijatelja, uključujući Anu, uključujući Stašu, jako dobro znaju ko je meni Vera u životu i to je to. Sele, idemo? Idemo. Ajmo. Ajde. Ćao, prijatelj. Op. Kad ne valjam, samo se pomeri malo. Munjao.
kad ne valjam, ovaj ovdje veliki, znači onda je on taj koji reguliše da valjam. Ovo ti je Munja koji je najveći fotograf, jedan od najvećih na teritoriji Balkana. Ko ti je napravio najbolju sliku? Ja ploču. Ćao.